Ja ću samo da proverim još jednom da li imamo to ekskluzivno uključenje sada u nastavku programa ili da predstavim još jednu ekskluzivu koja će se, boga mi, već od četvrtka desiti na programu K1 televizije svakog četvrtka od 22 sata. Mada, kažu mi kolegi iz režije, vreme za ekskluzive, stoga ja ću da najavim moje današnje gošće. Nju auditorijum jako dobro zna u brojnim uspešnim gledanim formatima, a ona je već stalni član K1 televizije. Druga je poznata pevačica i u nedelji za nas mnogo se komentare o tome što je govorila upravo na K1 televiziji. Na moje veliko zadovoljstvo mnogim stvarima danas razgovaram sa Natašom Aksentijević i sa Vesnom Đugani. Dame, dobar dan i dobro mi došlo. Preznojio sam se kad sam vas video. Dobar dan, dobar dan. Ja sam ušao u pogrešnom trenutku kadar. Pa da, i ovo sad, da li će biti, neće biti, uđite, izađite, ali dobro, to je sve živ program. Tako je, i mi smo imali želju da što pre dođemo, tako da ovaj, možda smo malo poradili. Dobro mi došle. Važno je da smo tu. Šta je prvi red za vas? Pa, uvek me asocira to, za prvi red je nešto što može da bude jako dobro i što može da bude jako nezgodno, zato što u pozorištu ponekad nije dobro, a nekad je baš to najbolje mesto. Je li ovaj mrak zapravo ovako i u pozorištu? Sve zavisi od predstave, apsolutno da. Čak možda i malo veći. U pozorištu vidiš prva tri reda. Da. Uvek, posle toga već ne možeš ništa da proceniš. I čim ti možeš da vidiš prva tri reda, znači da nisi baš u fokusu i ne radiš baš svoj posao kako treba. Čekaj da vidimo šta ima nastupu, šta vidi zapravo izvođač u prva tri reda ili vidi malo dalje? Ja vidim sve. Ja moram da vidim sve. Prvo u početku ima malo onako stid, malo ta prva energija dok ja probijem led, ta prva pesma, a posle toga već vidim svaku sitnicu. Moram da vidim da bih mogla da ispunim sve želje. I osjeti se ta negde energija, svi kažu da ste satkani od energije, da zapravo najbolje funkcionišete kada dobijete taj feedback od publike. Upravo to, pa ljudi su energetska bića, mislim, prosto mi radimo na toj jednoj funkciji da ja, iskreno, ja sam kreativna i kada nešto pevam, kada radim, ja odmah pređem, ako vidim da ne reaguju dobro na tu pesmu, ja ga odmah sečem, prelazim na sledeću i za mene je mnogo važno da napravim dobru atmosferu. A kakva je situacija, evo Nataša, ja ću da kažem, poštovani auditorijume, budite uz nas kroz nekoliko minuta. Ekskluzivno i premijerno, samo u prvom redu emitujemo najavu novog serijala naše televizije. Naravno, Nataša Aksentijević prihvatila je izazov menadžmenta televizije koji retko ko bi prihvatio. Zapravo, hoćeš da ti kreneš o čemu se zapravo radi na tvoj način. Ja sam video taj tizer nedavno i kažeš u tizeru, prihvatila si izazov produkcije, da šta uradiš? Što znači da je sigurno neka velika lova u igri. Ili velika lova? Ili je zapravo sve bio stvar kilograma? Šta je u pitanju? Pa, sad, to je ta tajna koju će gledalci otkriti. Ajde malo da bude sočno, da bude više tih naslova posle toga, reći. Iz epizode u epizodu ćemo otkrivati da li postoji velika lova, da li je ta velika lova za mene ili možda za nekog drugog i šta je to ono što je ključ. Ja sam prihvatila taj veliki izazov da se borim sa kilogramima i da pokušam na što je jednostavniji i lakši način da ih skinem. Dobro. I došla sam do nekih velikih saznanja i to ću podeliti sa mojom publikom. Nadam se da neću da ih razočaram. Uspela sam da otkrijem te trikove, kako bih rekla, kako može da se gube kilogram i ja da se ne pati. Ajmo ovako, kaže Mara, misle da Maro spremni smo, slušaj Maro pažljivo. Idemo sada, poštovani auditorijum je četvrtak, 22 sata, K1 televizija, novi format, novi serijal, deo naše programske šeme, ali ono što jeste i najvažnije da vam otkrijemo o čemu zapravo Nataša svakog četvrtka govori upravo vama i kakve to sve prepreke će ona savladati. Dakle, gledamo premijernu najavu Natašine nove emisije. Nataša je upala u klopku produkcije, pristala je na ono što joj najteže pada. To je moja greška. Ja prvo pristanem, pa onda pregovaram. Zbog čega? Zbog vas. Hoće da pomogne svima. Radim jedan show gde treba da smršam. Jesam ja vama debela? Nisam. Ekstra, žutam. Dobro, hvala vam. Sjeta što sam stari inače. Zašto je važno da i vi smršate? Ja se jako plašim da stajem na vas. Koje tajne će da otkrije? Oni misle da ću ja da poludim dok sam gladna. Kad nema ništa slatko u kući, tad se uzme jedna šerpica, istopi se šećer, uzme se tako karamel. Lizon stavi pod lednu vodu i napraviš lizalicu. Jesam sita, nisam gladna. Znači, smršala sam. Do kakvih saznanja će doći? Samo da kaže, nećeš umreti. Nemoj da se sekiraš. No manđare, no drinkare i malo ču-ču-ču i to je to. Ovo je prva sprava za mučenje sa kojom ću te upoznam.
Dobro, sad je već dostatno koliko me boli. Zašto ne može bez vaše podrške? Da li je pokretač novac ili ljubav? Znači, da izgubiš kilažu, vidim da tebi nije dovoljno primamljivo, ali da zaradiš pare, to ti je primamljivo. Jeste. Tako da smo na istoj strani. Da, i ti voliš lovu. Da li je smeh ključ koji otvara sva vrata? Nataša Aksentijević u serijalu Na moj način daće sve, i krv, i suze, i znoj. Od ove jeseni samo na K1 televiziji. Novi serijal Na moj način. Četvrtak u 22. K1. Televizija sa vizijom. Meni ovde ništa nije strašno. Debela pa šta? Da, Na moj način, premijerno od ovog četvrtka od 22 na samo na K1 televiziji. Nataša, ovo Vesta, daćeš mi samo šlagvor da se nadovežem na ovo. Aha. Nataša će dati ti krv, sreću, suza i znoj. Da li da. Si to sve dala? Jesam, da, to sam ukrala taj stih iz nekih ranijih pesama, pa, a u stvari Baby Doll, da, Baby Doll, Baby Doll me uvek asocira na taj stih. Tako da ću da dam krv, suze i znoj, daću sve. To je, mislim, i Marks nekad pričao, ali aha, nema to sad veze. Stvarno sam dala sve od sebe i nadam se da ću da pomognem svima. Moja ideja je da motivišem sve ljude koji imaju problem sa kilogramima, kakav god da je on. Znam da je mnogo više ovih koji imaju problem sa viškom kilograma, ali ne smemo da zanemarimo ni one koji imaju problem kako da se ugoje. Tako da ću ja davati te savete, tu sam mnogo bolja u toj, kako bih rekla, disciplini. Da. Disciplini, bukvalno. Kako se časkom i lako ugojiti, ali stvarno sam otkrila i to kako časkom i lako smršati. Kako da to postigneš, a da psihički ne zglaziš. Imaćemo savete nutricionista, imaćemo ljude koji rade. Čitav tim je uz mene, psiholog, nutricionista, trener. To su ljudi koji su sa mnom radili zajedno na ovom projektu od početka do kraja, koji su uspeli da istrpe sve moje histerije, psihičke padove, ideju za da odustanem. Da li je razumeo neko to? Ja bih rekao da ljudi koji vole da jedu, ja sam u toj kategoriji. Da li ljudi razumeju kada zapravo si ti na nekom režimu ishrane, koliko je to teško, to odricanje nekog? To nema veze sa ljudima koji vole da jedu. Mi svi, ako treba da se odričemo nečega, automatski imamo blokadu. Jeste. Jeste, apsolutno tako. Svako, mislim, ta ljubav prema hrani, mene uvek vređa to kada kažu zatrpavaš neke psihološke rupe, nešto tu nije u redu, emotivno, ti hoćeš hranom da to zatrpaš. A to je nonsense stvarno. I ja sam počela onda tako da istražujem, da se bavim svim tim emotivnim stvarima koje u stvari nisu okej kod mene, i radila sa svojim psihologom. I na kraju smo došli do zaključka da postoje ljudi kao što sam ja, a to su gurmani veliki koji uživaju, apsolutno hedonisti, koji uživaju u ležanju, jelu i piću. Tako je. Tako da je tu borba velika. Na neki način. Po prvi put bila si deo brojnih gledanih formata na televiziji kao voditelj, ovoga puta si i urednik emisije, i čuo sam negde da si posebno uzbuđena. Koliko je zapravo sada taj negde korak napred kada govorimo o proizvodnji programa za tebe bio izazov i kako si se snašla u toj uredničkoj ulozi? Veliki, to je stvarno bio veliki izazov. Ja nisam znala da je to toliko obiman posao, ali dobra stvar u svemu tome je što ja nisam znala da ja posjedujem tolike talente. I prosto sam samu sebe iznenadila, i od kada sam obavila sve ovo, rešila sam da više ne budem ta skromna mala devojčica koja će da se izvinjava, nego sad ću stvarno da se hvalim i da kažem da sam razvalila i da će biti stvarno jako zabavno. Veliki je ponos kada vi uradite toliko, pređete tako veliki put i dobijete jedan proizvod koji je dobar. Neki prvi parametri su, svi mi televizijski radnici, da tako kažem, znamo da kada montažeri se smeju, da smo na jako dobrom putu, zato što je montažerima do ovde materijala i oni gledaju samo da to spakuju i da završe projekat. Koliko ste zapravo radilo na projektu, koliko ste snimali? Ja znam, došao sam negde u julu na ovu televiziju, tada je već bila priča i bili ste u snimajućim danima. Koliko ste radili? Ja ognje ne znam da je to bilo još pre godinu i po dana. To su bile pripreme, tad smo krenuli sa samom idejom, razvojom i sve to. Mi smo ušli u snimanje u aprilu, snimali smo 5 meseci i onda smo ušli u taj proces montaže, finalizacije, i tako da smo čekali da sad krene lepo jesenja sezona, da krene ovo vreme kada su ljudi kod kuće i da krene ovo vreme kada polako počinju slave, prasići, pečenje. Sad si našao da nas satanišeš. Moram sad da vas malo pretiram.
mučenje, jer je leto vrlo brzo tu. Ja samo čekam svoj džužicu. E, sekund, ej, čekaj. Evo, tu što kaže žena iz sporta. Ja, mi smo sad završili, počela je jesen, prošle su letnje odmore, tako, znači raspusti se. Sad više nemamo gde da se skidamo. Ne, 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 te sada počinješ da radiš, da praviš plan i da praviš pripremu za sljedeće leto. Jeste, ali zamisli sad, meni je Slava Đurđić 16. novembar, potom Nikoljdan 19. decembra. Slava za Slavu, pa kako? Preskočio si Jaranđelo da bi sve to glupo. Pa to, ali recimo, eto, od 16. do decembra, koliko zapravo Slava ili kako zapravo sada to? E, pa kako reći ja imam ključ. Ja imam ključ. Aha, treba da gledamo da bi otkrili. Moraš da gledamo, pa naravno. Ostanite uz Natašu pa ćete vidjeti sve rezultate. Baš naravno, razgovaramo još dalje u nastavku kada pričešljam aktualne stvari. Vesna, ne gledaj u pravcu mom pesmu koju ste zapravo objavili nakon što smo svi saznali da nas je napustila velika Marina Tucaković. Bez ikakve senzacionalne pompe niste govorili o njoj, niste bili na naslovnicama medija kao neko ko je govorio afirmativno o njoj. Odnosno, u smislu nisam htio da kažem da ste to tendenciozno radili, već jednostavno neki ljudi su taj prostor zloupotrebili, a vi ste zapravo se od nje oprostili na jedan zaista emotivan način. Posljednji tekst koju radila za vas pesma bila Negde u pravcu mom. Jeste, pa nekako negde osjećam negde drugarski da je to bilo negde najljudskije da uradim. I posvetili smo i taj spot Negde u pravcu mom. I jako zbunilo me zato što je publika stvarno lepo odreagovala, u smislu da sam stvarno mislila da se promenila YouTube publika. Da su to samo mlađe generacije, a zapravo su to i ovi naši koji razumeju tematiku i koji imaju taj osjećaj da ta pesma vredi, da je dobra. A saradnja sa njom je bila vrhunska, tako da sam negde osetila baš da je vreme da se na takav način rastanemo. Mislim, žao mi je. Je ta pesma bila otpevana ili ste u tom trenutku? Otpevala sam je. Je bilo, bez obzira što u jednom trenutku smo mi otišli u neku alternativnu stranu, ali jednostavno si morao kao deo detinjstva da ideš kod Đoganije u školu plesa. Kakav je bio Đole, bre, pričaj mi to. Znaš kako, ja da ti kažem, meni strašno nervira kod nas što mi ne volimo da pomenemo da je čovjek najbolji na svetu. Apsolutno. U tome što radi. Pa jeste, ne, stvarno je tako. Apsolutno je razne te škole koje onako marketički su dobro ispratile tu priču, a ovdje je bila jedna dobra energija i gomile klinaca i gomile termina i ono što je najvažnije, svi su izlazili nasmijeni. Valjda posle tog sat vremena džipanja tebi stvarno bude bolje. Ja se sjećam da to u mojoj školi bio apsolutni hit i dan danas, naravno, ja često govorim i Vesni koliko zapravo smo svi odrasli na toj muzici i fali nam ta muzika koja nas je nekako... Ne, ali moramo da budemo svesni da se vrijeme meni, da se frekvencija promenila i da imamo razumevanja iz ove mlađe generacije, jer oni traže pažnju, traže ljubav i traže... Njihovo je prirodno da imaju potrebu da privuku pažnju, pa možda će da idu malo u kriminal i u neke stvari, ali zapravo traže ljubav. Da, to se afirmiše kroz pesme koju slušamo i nekako... Ali evo vraća se, evo pogleda, izvini što te prekidam, vratile su se, celog leta su ljudi svaki dan maltene si vidio neke nove klince sa novim pesmama, ali su se vratile neke pesme koje su po 15 godina stare. Viki, Baja, neki hitovi koji su nove generacije izvukli iz nafteline, što mi kažemo. I vratile ih. Evo i sada i Tomu Zdravković, apropo filma koji ruši sve rekorde kada govorimo o posjećenosti, vratili su se Tomu Zdravković. Ja bih rekao da je dobar način da možda ih upoznamo mlađe naraštaje sa ovom muzikom. Vidi, nemoj da misliš da mlada publika ne zna za Tomu. Znaju i te kako znaju. Samo što ovaj film, baš mi je drago doprinao da to bude još u većem broju. Mi smo snimili Negde u pravcu mom, snimili smo Veo sreće, Dežurna, Ne veruj, Đavole i ako sam nešto... To je četiri, ispostila si mi neku, šest si rekla. Dobro, čekaj, Negde u pravcu mom, Veo sreće, Dežurna, Đavole, važna i višedecenijska muzička scena Srbije. Odlaskom, prvo odlaskom Šabana i naših glumaca Dragana Nikolića i ostalih, znači... Rekao sam da gotovo ne prođe nedelje da se ne oprostimo od nekog velikana umetnika. Tako je, i tu se vidi, tu se nažalost vidi kako dolazi do te jedne polako, jedne smene generacija. I sad ovo novo, odlaze nam velikani, ali ovo novo čini mi se da nema tu težinu. Nisu se izdvojili. Ja nekada, ja sam ta generacija koja pamti Kseniju Pajčin. Ona je bila moja drugarica, moja vršnjakinja. Izvini, to je bilo, kad je vidiš ti vidiš seks, vidiš... Odajući seks. Ma, to je prirodna, skroz prirodna. Bez svega ovoga što danas klinke mogu da kupe na kilo. Bukvalno, znaš. E, otvaram obe ste roditelji i naravno majke i ja otvaram neku narodnu temu. Posle ovog seksa idemo na roditeljstvo. Ne, posle seksa idemo, to je prirodno. Prirodne mame su to. Ne tako teška, lak zadatak, rekao bih da pored svega toga roditeljstvo je danas
veoma težak zadatak. Tvoja deca su mala još uvek, ali pretpostavljam da imaš te roditeljske brige, ali kako stasaju i kako godine prolaze, čini mi se da je odgovornost velika i nekako je teško ukrotiti decu u ovom trenutku kada im je apsolutno sve nekako dostupno. Lako je. Ja sam mislila da je teško. Ja sam, sad ne znam ko će prvo da krene, ali ja sam dugo patila i bila nesigurna. Mislila sam da je veliki haos i da je to ne mogu da uradim. A zapravo moje misli direktno utiču na to kakav će moj dan da bude i kako će moji rezultati kod dece u vaspitanju, u mojoj organizaciji za moj posao da budu. Do mene je. Ako ja krenem sa pozitivnom pričom kroz osmeh, kroz igru, da prenesem to znanje mojoj deci, ja ću imati super rezultate. Ukoliko krenem sa histerijom, sa nervozom, sa hvatanjem za glavu, da kažem, eto, sve su nama prepustili, prosveta je sve to nama prepustila, moram sve domaći da radim, i ja, zašto? Ja pravim samo tenziju u kući. Ne znam, ja se svećam da sam početku sve majka je bila zadužena da me uči da pišem i da dodatno radim kod kuće. Natoša, ja nisam bila, mene mama nije učila. Nije tebe. Učila, ne mogu reći, ali nije prosto pomagala. Je bila neki autoritet koji zaista mogu autoritet da utiče na mene. Autoritet je jedna stvar, ali nije radila. Zapravo... Mi spadamo u onu generaciju, barem ja. Da deca... Individualaca. Ne, roditelji nisu se bavili time. Mm-hmm. Nisu imali vremena da se bave time, mi smo to sve završavali u školama. Mm-hmm. A ti kažeš opet da si... Meni je majka pomagala s obzirom na moj karakter da nikad niko nije mogao da me utera u kuću. Kako to kažu. A to je dobro, hiperaktivno dete i svašta nešto. Da, ali da prosto sam radio sa svojim roditeljima, bile su posvećeni. Sve to nekako vrlo... Ja sedim i ja radim sa svojim decom. Ništa totalno suprotno. Menjaju se generacije i sad se sve nekako sav teret školstva je prebačeno na nas roditelje. Skroz. Kako ti? Kako je sa malom decom? Sa malom decom prezabavno. Ja se ponekad plašim da ću možda biti previše stroga, jer moja ćerka kaže ti si najstrožija mama u vrtiću od svih mama. I onda da je ja pitam, moguće ti tako plemenito? Ja je pitam, a šta to tebi nije dozvoljeno? Jednostavno neka pravila moraju da se znaju. Moja ćerka ima 6 godina i stvarno mislim da je neprimereno da pojede sladoled i bude musava. Mislim, može da se zamaže, ali mora da zna da se salvetom obriše dok jede sladoled, mislim, maramicom, čime god. Tako da to mene brine, da ne preteram. A ova mala, to je sve stvar karaktera. Helena, starija ćerka, je predobra i njoj jednom kaže što se ne dira i završio si sve što se tiče vaspitanja na temu ne dira se fioka sa lekovima. Dok Vera, mlađa, je takvog karaktera, ja ne znam stvarno ime, na koga je, njoj kaže što se ne dira, znači to je signal da to mora da se uzme da ona i da to proveri. Sve da, šta ima unutra. Ali zanimljivo je to, dva različita karaktera potpuno. Pa i meni isto, pazi, i meni je starije dete totalno mirno, što ti kažeš jednom je rečeno i ja ne moram da smislim argumente da ga ubedim da je to tako. To se podrazumeva, ja sam rekla, to je Amin ili otac. Kako si pronašla zajednički jezik sa njim? Gledali smo kod Milana Kalinića, daista predali su gotovo svi mediji emisiju Preživjeli gde si gostovala. Bilo je i suza, naravno kod Milana se plaču u emisiji, ja kada bi me pozvao razmislio bi da li da idem. Čekaj, to već bilo? Da. Ja to nisam ispratila. Nisi, da. Preneli su domaći portali, govorila si zapravo o depresiji nakon porođaja sa drugim detetom i kako si zapravo sa starijim sinom... Sa njim. Zapravo, da. I kako si zapravo sa njim na kraju kada je odrastao u tim tineđerskim danima nekako morala da balansiraš kako bi zapravo, ajmo reći to žargonski, došla na nivo jednog tineđera da zapravo objasniš sve to probleme. To ono što meni nije jasno. Ja sve mislim, ja sam juče bila klinka i ja to sve razumem. A zapravo nije to. Ja sebe ubeđujem da ja to sve njega razumem. Zapravo sam ja strožiji policajac u našoj kući. A Đole... Čekaj, da nije obratno, Đole je strog? Đole je strog za sve okolo. Aha. Za sve vas druge. Ali u kući on je najstrožiji za mene, kao prvo, da se razumemo. Znači, kad bi, ja često uđem u diskusiju sa njim i kažem, ali molim te, ovako kako ti sa mnom razgovaraš, razgovaraj sa njim. Čini mi se da radimo našem detetu medveđu uslugu, mu činimo, jer ti podvlađuješ nešto i pomažeš mu, a ja sam ta koja sam stroga i kažem, ne može ovako, ne može zato što to. Pubertet je jedna vrsta histerije u mozgu. I u kući celoj, svih nas. E, kada sam potražila pomoć psihoterapeuta i kada sam razgovarala, ljudi to stalno stavljaju po tepih i kažu nama je sve super, nama je idealno. Nije. Ljudi, suočite se sa istinom i naći ćete rešenje. Iz tog momenta je mene nekako, vratila sam se na fabrička, to žargonski rečeno. Jeste, znam, kada sam ja ušla u tu ulogu, šta se sve njemu dešava u njegove glavi, meni bilo odmah lakše. Ja sam otišla kući, bila sam mirnija i rekla sam, ljubi, kako ti to misliš? Šta ti želiš? Kako se osjećaš? I da li ti to možeš? Mm-hmm.
A koji su zapravo problemi njegovi i nekako gledao sam... Njegov najveći problem je da se... On nosi teret prezimena. E, to sam htjela da te pitam. Čitao sam jedan intervju koji si dala pripremajući se za emisiju i pronašao podatak da si zaista rekla da imaš taj negde problem, hajmo ga tako nazvati, sa tim što zapravo on ima teret svojih roditelja i... To ja mislim da on ima teret. A da li on to kaže? Da. Ne. Šta misliš i kako zapravo reaguju deca u školi? Njega deca, vidiš, njega deca, stvarno njegovi drugari, njegove generacije obožavaju ga, poštuju ga i cene ga, ali ne zbog prezimena, ne zbog nas, ne zbog dela roditelja. Ne, ne, ja sam imala taj strah da će to da bude opterećujuće. Ili u jednom smeru da ide ili u drugom, nema tu sredine. A on je izgradio divno drugarstvo i u vrtiću sa svojim drugarima i u osnovnoj školi. Evo sada polako ušli smo u gimnaziju, prvi smo gimnazije, tako da, prva smo godina, tako da... Meni je najvažnije, to sam shvatila posljednjih 2-3 godine, da oni budu sretni. A to što sam ja mislila da treba u 5 sati popodne da se radi domaći, molim te, nemoj da upadamo, ali svi upadnemo u tu zamku. Daj savjet odmah neki. Ne možemo mi da organizujemo njihovo vreme. Oni su ti koji organizuju. Čak i bolje da on isplanira neko vreme i da vidi da se možda malo izeznuo, ali će tu da nauči da ipak to nije, a lako ću u 8, gde ćeš sine u 8, sad ti više nemaš ni energije, ni snage, ni ničega, i to što si mislio da ćeš lako, više ne možeš, to krene, histerija, plakanje, to je ludilo, ne kod njega, nego kod mene, ja više ne znam gde sam. Moram da vas pitam kako balansirate to snimajući dani, nastupi i sve to, ali kao dobra uvertira za nastavak razgovora o estradi, javnom postoju, roditeljstvu, ja bih rekao da pogledamo jednu priču koju je pripremila naša draga Jelena Simeunović, razgovarala je sa određenim javnim ličnostima, kako zapravo balansiraju između svojih poslovnih i privatnih obaveza i koliko je to roditeljstvo zaista teško. Biti roditelj je najlepša stvar na svetu. Ljubav, brižnost i uzemna nežnost su nešto što pokreće sve, a roditeljska ljubav je nešto što je posebno. Pored svih divnih emocija koje pruža roditeljstvo, ona zahteva i dosta odricanja, pogotovo kada se bavite javnim poslom. Ekipa prvog reda bavila se ovom temom, te smo tako poznate pitali koliko je teško uklopiti poslovne obaveze, a u isto vreme biti super mama i ne zapostaviti decu. Što se kaže, kad deca nisu besna, kuća nije tesna. Znači, kada ti imaš životnu radost i kada ti imaš pozitivnu energiju i kada ti sa pozitivne strane gledaš na život generalno i na sve stvari u svom životu, onda ti stvarno ništa nije teško u životu. Znači, postoje uvek dve verzije. Ili ćeš gledati pozitivno ili negativno. Ja uvek gledam da na život gledam sa vedrije strane i da ne dozvolim i dnevnim i nekim usputnim problemima da me ona raspolože, svakako da se to dešava, ali trudim se da na kraju dana ja ne kukam, nego da se probudim svaki dan sa osmehom na licu i sa željom da uđem u novi dan. Zanimalo nas je i kako bi javne ličnosti sebe opisale i kakve su one kao mame. Stroga, jako stroga. Imam, kod mene se zna red, sve može kada je dobro, govorim za Antoninu, ovaj još mala, ne mogu da pričam o roditeljstvu još sa njom, ali sve može kad je dobro i dogovorimo se, ona poštuje dogovor, ja poštujem svoju stranu i to dosta dobro funkcioniš. Jao, nestalno. Ja sam generalno, mislim, ja ne znam kako bih sebe opisala kao mamu, zato što drugi ljudi me opisuju kao mamu koja je posvećena, kao dobru mamu, a to što se dešava u meni ja znam samo ja. Tako da, zaista nije teško ni biti roditelj, ništa nije teško, ništa nije lako, ali ukoliko postoji ljubav u svakom biću, onda ništa nije teško. Sa pevačicom Jovanom Mišković osvrnuli smo se na njenu karijeru koja je trenutno u zatišju, kako zbog koronavirusa, tako i zbog toga što se nedavno ostvarila u ulozi majke po drugi put, te smo je zato pitali koliko uživa u roditeljstvu. Ja uživam, sjajne su mi ćerke, pogotovo sad ova starija brine o mlađoj, bavi se njome i dobro je beba, dobro je dete, ne plače, ali nije plakala ni Antonina, tako da ne mogu da grešim dušu, stvarno su mi mirna deca. Prvo sam bila trudna, pa se desila korona, pa sam se porodila za vreme korone, pa sam nažalost imala smrtni slučaj i to je stanje moga oca trajalo jako dugo, dosta meseci, ja sam se samo bavila njima. Pa onda posle toga, evo i da odtugujem svoju ideju, iako mislim da to nikada neću dok sam živa,
Tako da imala sam dosta dobre razloge da batalim pevanje u ovih zadnjih godina i po dana. U momentima kada se Jovana porađala i kada je trebalo da uživa u najlepšim životnim trenucima, povodom dolaska na svet svoje druge ćerkice, njoj se dogodio veliki gubitak, smrt oca, slavnog reditelja, snimatelja i direktora fotografije Božidara Nikolića. Bila je na online nastavi dugo i celu prošlu godinu. Ovu godinu smo je pustili da ide jer su i pod maskama sve vreme, podeljeni u dve grupe, ima ih 11 učionici, pa nekako meni kao majici je lakše da prihvatim, a njoj fali socijalni život. Pogotovo u tim nekim godinama, onda mi je bilo glupo da je ostavljamo kod kuće. Zaista je treba socijala. Osvrnuli smo se i na trendove koji važe među poznatima, te smo tako pitali naše sagovornice da li su one jedne od onih mama koje po svaku cenu vole da modiraju svoju decu i da im kupuju brendirane stvari ili pak ne robuju markama. Moja dete ne robuje markama, ni ne zna za taj svet, ne zna šta sve postoji i držim je u nekoj sportskoj garderobi koji priliči ćerkama, deci. Nisam volila pretjerano dečje stvari na deci. Ja sam nekako uvek i svoju decu oblačila kao da su odrasli. Tako da sam eto, volila bi da pokrenem negde i ovde trend toga i da se prosto malo više pozabavimo dečjem modom, a ne samo za odrasle. Koliko je teško uskladiti sve obaveze, biti posvećen roditelj i ne zapostaviti ni jedan segment života, znaju samo roditelji. A na događaju kom smo prisustvovali ove nedelje, na kom je Kristina Bekvalac kreirala dečju garderobu za jedan popularni brend, zatvorili smo ovu temu. A dalju diskusiju o ovo nedeljnoj temi nastavljamo u studiju sa našim gostima. Tako su govorile javne ličnosti, a mi smo se toliko raspričali ovde i govorimo o roditeljstvu i obavezama. Drage moje gledateljke, znam da pretežno mene vole da gledaju žene, muškarci obično gledaju sport, ali ajmo sada svi porodično, ukoliko sedite, imamo za adekvatne sagovornike da govorimo o tome i da damo neke apele. Dok ne dođemo do toga, ja moram da Nataša tebe da pitam kako je biti majka i televizijski voditelj? Fantastično, zato što onda kada dete vaše ode u vrtić, može da kaže kako kod mame na poslu ima jako puno šminke. I onda automatski bude glavno u vrtiću, jer druge mame nemaju puno šminke, to što druge mame operišu srce i ispašavaju živote. U tom to je manje važno. Nije važno, nego je važna ova šminka. Pa mislim, snalazim se, stvarno da se sad prestanem da se šalim. Ja imam veliku pomoć i ja sam se jako dobro udala i imam fantastičnu svekrvu i super supruga koji su stvarno tu za mene i znaju da je danas je nedelja, dan kada je porodični ručak, kada treba svi da smo na okupu. Ja sam... Negujete to? Pa, kako da ne? Mislim, meni je to jako važno i radni dani su možda nešto kada ne možemo da jedemo svi u isto vreme, možda one i u vrtiću ručaju, ja stignem kasnije, suprug stigne kasnije, ali vikendom gledamo da taj provedemo vreme zajedno. Nije to samo stvar, kad smo već kod moje emisije, stvar uzimanja hrane. Apsolutno. Nego je vreme koje ćemo provesti zajedno. To je neko vreme porodično kada je. Zapravo treba da se osjeti taj duh porodice. Jeste, i da se zajedno zebzečimo i da zajedno se smemo, da pričamo i da uživamo u toj nekoj hrani koju svi volimo. Da se napravi možda salata kakvu voli Vera, da se napravi kolač kakav voli Helena, da se skuva supa jer supu svi volimo i tako. Da. Ali u ovim radnim danima stvarno postižem jer imam veliku podršku i onda mogu. I drugo, mislim da je jako važno da mi u svojim glavama napravimo stvari i prioritete. I, znam da je potpuno neumesno dovoditi decu na svoj posao u emisije, da to ne, ali ponekad je to stvarno i moguće. I onda ja iskoristim priliku ako dođem nešto na 15-20 minuta da prenesem neki materijal, da nešto završim na televiziji što će kratko trajati, ja sa sobom povedem svoju decu, ona budu oduševljena, tu su svetla, tu i kamere. Svetla, kamere, šta se dešava, šminkernica. Ali oni bi bili tako oduševljeni na bilo kom drugom poslu da ih povedete i na gradilište, bilo bi im zabavno kako to neka velika mašina istovaruje neki cel. Plašiš se koliko će tvoje obaveze negde te ograniče kada krenu u školske dane i u tu novu fazu života zvana škola? Verujem da kao posvećen roditelj zaista brineš negde o tome kako uskladiti sada i te domaće zadatke. Verujem da je prvi razred najstresniji. Samo brinem, eto da. Sad smo pričali dok je bio... Sve je stresno. Dok smo gledali, poznate kako to komentarišu, mi smo malo ćaskali na tu temu. Ja sam donela odluku da ću se ja odreći svega toga. Stvarno neću ništa da radim sa svojim decom, neko oni idu u školu i nek tamo to nauče, da probamo bez mene. Jes, jes, srce. Ne može. Šta je tu? Zašto to sve kažu da je nemoguće? Vidjet ćeš. Šta je teško? Vidimo se za godinu dana. Ajde, znači za godinu i po, kad završite prvi. Zato što je napravljen sistem da zapravo se ništa ne nauči u školi. Aha. Nego da samo bude da se ni jedno, pazi, 1% dece svesno želi da uči, to ih interesuje. 1% kaže? 1%.
Sve ostalo je pritisak nas, roditelja i svih nas. Okruženje. Okruženje. Znači, moraš, ti sad ideš, a zapravo to njima treba u prvom razredu, treba da bude igra. Jer oni iz vrtića prelaze u prvi razred i još uvek su opisne ocene. Oni tada uče samo svoje obaveze, da ustaju na vreme, radne obaveze, da se druže, da se ta socijalizacija u velikom društvu, da dele, da se igraju, da sabiraju neke male, male početne stvari, da budu odgovorni, da znaju, da zapamte šta je učiteljica rekla, da će raditi, da će sutra i ne treba da se pritiskaju deca. Kako je zapravo biti majka i pevačica? Evo sada vreme korone možda nije izgledalo tako da vi spojite po nekoliko dana u tranzitu, da niste u Beogradu, u vašem stanu. Šta zapravo, kako to funkcioniše, kako ste organizovali posao, ko čuva decu, ko radi sa njima, ko mnogo brine važna, njima? Mnogo je važna ta infrastruktura, ti temelji. Znači, onog momenta ja sam... Tako podrazumevaš pod infrastrukturom? Da imaš dobru organizaciju, da imaš dobro organizovana putovanja, poslovno da budeš ispunjen, da sve bude kako treba, a da kući na decu pazi neko koje... Kome ti veruješ? Prvo, na prvom mestu kome veruješ i da to bude, ipak da bude član porodice, neko ko će da krv, suze i znoje, si tako rekla, znači da se brine o svim tim stvarima i da prenese to znanje na njih. Jer ja kada krenem u petak na put, ja moram da ostavim ili tetka ili Sneža ko čuva kući decu, da mora da prekontroliše, imam i kuće i mače i starije dete i mlađe dete, da to sve bude cakum pakum, ja kad se vratim da bude red i mir. I ta... To je najvažnija stvar. Dobro, to je uslovljeno novcem, složit ćemo se sada. Hajmo da demistifikujemo sve i da nekako kažemo, kada govorimo o estradi, roditeljstvu, apsolutno i potpuno je prirodno nekako da ljudi koji se bave javnim poslom imaju više novčanih sredstava koje mogu da izdvoje za sve to. Pa nije to toliko važno, nije to ni to prekludno. Ne da mislim, nego ja imam takvu situaciju. Čini mi se da smo dislocirani od porodice svi i da svi nekako u ovom turbulentnom vremenu ne mogu da se oslone osim na baku i na deku, da su tetke, ujaci, svi ljudi nekako u svojoj kolotečini radnog vremena i da nas ovo komercijalno vreme zaista gazi. Gazi, ali da ti kažem nešto, dobra organizacija, barem ja nisam do sada čula da neko se žali, svi nailaze na neke što kaže, pa ko je prvi slobodan, taj pomaže. A bukvalno tako bude. I treba tako da bude. Ja sam neko koji je za vreme ove korone imala više vremena slobodnog da budem posvećena deci, u tom smislu nekom, ali me je to dosta, i bila sam posvećena svom poslu, imala sam vremena da se smirim, da se skoncentrišem na nove projekte i da napravim jedan drugačiji kontent. To mi sad opet moderno govorimo. Kontent, svi govorimo, tako je. Jes, pa ajde da ga prevedemo na naše. Znači, prosto na sadržaj. Sadržaj života. Znači, ja sam inače i pre korone imala, moj Đole to tako organizovao, da se ja pitam, ja bi pevala svaki dan i radila svaki dan. Jer ja sam iskrena. Đole je neko ko je stariji i mudri i kaže, ne, ti si radnim danima od ponedjeljka do četvrtka mama, moja žena, i drugarica, sestra, sve ostalo. A ovo vikendom imaš vremena za sebe i ti si sada, da kažem, javna ličnost. Ideš na aerodrome, putuješ, izvodim te u restoran, pa ti se našminkaš, obučeš, pa pevaš, pa publika, pa to bude ludilo. Čekaj, zapravo morate da budete vi kao žene i osobe sa javne scene, Nataša takođe, neki drugi tip javne scene, ali da li morate da budete zadovoljni i vi da radite to što volite da bi zapravo kod kuće bile dobre majke? Da. Da, pa to nema veze sa javnom scenom. Moraš da budeš zadovoljan da bi bio dobar čovek sebi. Kad si dobar čovek sebi, onda si dobar i svojoj deci, i svojom partneru, i porodici, i svima. Ja moram, izvinite, te prekinem, u ovo savremeno vreme postoje mnogo toksičnih roditelja, i tata i mama, koje se zbog stresa, zbog posla, nisu se ostvarili onako kako su želeli, umeju da budu jako toksični na svoju porodicu. Jeste, slažem se. Ima li neka situacija, Nataša, da zapravo ti je ostala urezana u sećanje, da zapravo zbog svojih profesionalnih obaveza i angažmana si morala svoju decu nekako, kako to kažu, da ostaviš i da smisliš neki originalni izgovor u tom trenutku? Koliko često pribegavaš svemu tome i da li si doktorirala zapravo te izgovore? Verujem da svi roditelji imaju neku matricu po kojoj funkcioniš. Da, nikad ne lažem, uvek govorim istinu, ali to mora da se iskupi onako da košta. Da li živaca, da li love, da li ideje, nije bitno, mora mnogo da košta. Najpotresnije za mene je bilo, i još kao mala devojčica, pošto sam ušla tako u te glumačke vode vrlo rano, i onda, na primjer, za Božić sam igrala predstavu. To je za mene bio šok, kao igraš predstavu. Božić, ja ti igraš predstavu. I mislim, niko te nije pitao, jer to je tako se desilo. Na Helenin prvi rođendan gosti su došli u 6,
Mama je u 7 igrala predstavu u Požarevcu ili u 8. Mama je stigla u 9:30 na prvi ćerkin rođendan, ali sa mamom su došle i patrone šape i morao si nekako da se opereš. Jednostavno se slučajno dogodilo da sam ja upisala, nismo i na njen dan rođenja slavili, pošto je naprijed bio petak, pa smo pomerili za subotu. Ja sam zaboravila da ja imam, ne bi bilo fair ni prema tim ljudima koji su za taj 10. kupili, njoj rođen 9. koji su za 10. kupili karte, odvojili vreme i odlučili da dođu da gledaju mene u pozorištu, da im ja kažem, bolesna glumica, otkazuje se predstava. Nego sam eto tako to kompenzovala, rođena nismo slavili u igronici, nije trajao ograničeno, mogli smo da provedemo koliko god hoćemo sa svojim gostima vremena. I tako da, eto, imamo privilegije. S jedne strane radimo kad su i nove godine, kad su ti važni. Ja verujem da vama pevačima najžalije nove godine. Moja asocijacija na detinjstvo zaista jesu Božić i Nova godina. Pa da. To su apsolutno dva. A vidiš, ja nemam taj osjećaj. Ja toliko volim da radim, da meni Đole kaže da ja nisam normalna. Tako da, da, zato što ja to nekako nadomestim drugim nekim danima. Naprimjer, meni... Kako se trudiš da nadomestiš nedostatak tvog neprisustva u tvojoj porodici? Pa nijako kratko. Vidiš, ako sam ja to... Mi smo stvarno napravili jednu dobru organizaciju. I ja onda samim tim... Znaš, ja kukam, naprimjer, sin mi je bio mali, još uvijek ćerkicu nisam ni rodila, sad ja kukam, ja, moji drugarici, petak je, ja treba da idem tipa za Lucern, a posle toga idem za Malme. Ne, znači, idem, putujem. Znači, i kažem, ja, meni mnogo žao da je mog Adija ostavim samog. Nekako, znaš, uvek mi najde jedan vikend u tom mesecu da ono, da li treba pred ciklus, pa treba sam svanako emotivna, pa eto, moj sin, ja neću biti pored njega, a moja drugarica preko telefona kaže, koji si ti glupača, kaže, ja bi sve dala da sada mene moj muž spakuje na avion i da idemo negde da putujemo, da jedem, da uživam. Ajde, dobro, opusti se, to je samo 2 dana, vraćaš se. Ja sam, kad izračunamo, mi smo tada sam ja često upadala u tu, jao, paniku, jao, ne provodim dovoljno vremena sa decom. Onda je meni drugarica rekla, sedi, on je pravnik, sedi. Pozdrav za Takicinu i Nikolinu mamu. Kaže, sedi, ovako. Na papir smo stavili koliko ja vremena provedem u odnosu sa svojom decom, u odnosu na mame i tate koje rade u kancelarijama, koje imaju radno vreme od 9 do 5, 6. I koji dođu kao zombi nakon tog posla. Ja sam nosto pored svoje djece. Čekajte, ja... A to je jeste, to je da. Znači, to je strašno, a ja sam sve vreme tu. Ja idem do prodavnice, ja idem do škole, ja vraćam iz škole, ja radim sve. Nataša, bit ću indiskreta, nećeš mi zameriti. Koliko je partner iz profesije ili ne? Ne, partner moj nije iz profesije. Koliko je zapravo sada to teško i koliko on ima razumevanja kada govorimo o tebi kao majici, obavezama i svim dužnostima koje delegirate unutar vaše porodice? Pitaću Vesu, naravno, s obzirom da je Đole iz iste profesije, zato tebe pitam da li je partner iz iste profesije. To je stvar strukture, karaktera, ličnosti, kako se neko rodio. Ako se neko rodio kao osoba koja ima razumevanja i koja vam pruža podršku, onda je to tako. To ne možete nikog da naučite i to ljubav ne može da promeni. Uvek se setim tako kad neke moje prijateljice kažu, on je fantastičan, ali znaš, on je tako ljubomoran zbog me. Nije on ljubomoran i na tvoj posao. Pa kao, znaš, ja sam glumica, pa on ljubomoran, pa imam te scene, pa je on ljubomoran. On bi bio ljubomoran čime god da se ti baviš, jer se taj čovjek rodio kao neko ko ima potrebu da bude ljubomoran i ne možemo da ga menjamo. Imate ljude koji razumeju sve, tu su da vam pruže podršku. Tako da, ja mislim da je sve jedno dalje neko iz profesije ili nije iz profesije. Moj suprug voli da kaže, ja sam stalno molio Boga da mi daje jednu blesavu ženu, izgleda me baš bukvalno shvatio. Ma bravo, jesu. Pa da, i sad to mi je što mi je, moram da se borim. E, moram da te pitam još i ovo. Tvoje deca su mala, kako ovi tineđeri, to pitam Vesno, pitam tebe za malu decu. Koriste li mobilni telefon? Da li imaš ograničene šifre? Šta zapravo se koristi na društvenim mrežama? Verujem da ne možeš da izbegneš, da ne daš mama telefon kad kaže. Ne, telefon nema, telefon ne dobijaju, ali daleko od toga da sam od onih roditelja ne može. Stvarno, ja sam prevrtala očima na majke koje u kafićima uvale deci telefon. Apsolutno bi se lepile kafu. Da, ali veruj mi da ponekad, stvarno, mi nismo premotali film i ti nisi video mojih 2,5 sata trčanja po kališu i nisi video vožnju malim vozićem i bacanje kamenčića u Adu i sad ako hoću ovih 26 minuta na miru popim kafu, stvarno ću dati mobilni telefon. Da bih imala mir i naravno svi telefoni su zaključani, oni ne mogu da uđu u telefone bez naše dozvole i da ja vidim šta će. A da li ostane na tome ili ipak malo neki put i popustiš pa bude i 30
6 minuta ili tako. Pitam te zato što ljudi više roditelji umeju da pređu. Nema besomučnog igranja igrice. Prave se kompromisi, ja bih rekao koji su... Jedan crtani gleda se jedan crtani. Može da se nešto, Helena, ona je starija, pa ona ima tako, instaliraj mi ovoj devojči, nešto, neke igrice da instaliram. Ja kažem, ako ti to znaš, ti to pritisni. Pošto sam ja tehnički nepismena žena. Isto i ja. Ali oni se rađaju sa tim da to znaju. I možeš, odigraš jedno malo, 15-20 minuta i kraj. Hoću da bude u toku, jer vidim da dođe iz vrtića i da ona priča o tome, znači njene drugarice, njene vršnjaci. Ne možeš da pobegneš od toga, zato da to je okruženje koje zapravo uslovljava na sve to. Bilo bi suludo. Ja sam stvarno, ne mogu da, juče je bila na nekom rođendanu i jako lepo se provela, sve je bilo divno i super. I meni je super što ona kaže, slušali smo i ovu muziku, bila i ova pesma, bila i ona pesma. Moram, ne mogu ja nju da kažem da će ona sad isključivo da sluša Nikolu Pejakovića jer mama voli Kolju, pa će sad dete, mislim, iako zna i voli, ode i na taj koncert, moram da je pustim. Ostavi slobodu da zapravo razluči šta. Neka istraži. I da je važno šorc da se nosi. Neću što mama to ne voli da joj sad to zabranim. Prije što završimo, samo kratko, Vesna, kako je zapravo to kod tinejdžera i da li si ti našla kompromis? Da li ulaziš kod starijeg deteta u telefon da provjeriš sa kim se dopisuješ, s kome šalješ fotografije, na kojim je društvenim mrežama i da li se pratiš sa svojom decom? Mene je sin zapratio na Instagramu. Ili da? I šta kaže na mamu, kako je na Instagramu? Pa on prevrće očima. To te sve čeka da znaš. To prevrće očima. On uopšte ne voli to i... Dobru pripremu smo napravili. Moj sin je od prvog razreda dobio džeparac. I on je u tom momentu, tek u četvrtom razredu, kupio svoj telefon od svog džeparca. Wow, pa lepo. Znači, dobra priprema je bila, dobra priča, dobra postavka. Zaslužio si, ali njemu to uopšte nije ni bilo ni toliko, njemu to je bilo potrebno, znači, kažem ti, tek u četvrtom. U tom momentu su deca već u prvom razredu imala i veće džeparce, koje su nosile u školu i veću količinu novca, bespotrebno, nepotrebno, on je tražio za vodu i za kiflu i to je bio opušten, ali je telefon želeo da bi mogao da se javi, da je stigao, da je došao, da bi mene informisao. Mora da postoji kontrola koliko se koriste telefoni, ali da se ima poverenje. Na tome treba da se radi. I poverenje je ključ svega. Za kraj, molit ću kolegi samo iz režije da mi pripremi još jednom ekskluzivno da emitujemo za kraj gostovanja najavni teaser Natašine nove emisije. A ja ću dok ne vidimo to i dok se ne pozdravim sa vam da pitam Vesna kakvi su planovi. Izdali ste ovu pesmu sada. Verujem da korona nije usporila rad na terenu. Jeste, ima puno posla, sve zakazani termini može da se pogledaju na... Jesi zadovoljna? To srećno radiš? Ja mogu da budem još i sretnija. Mislim da je došlo do nekog malog premeštanja nekih stvari. Moramo da živimo sa ovim. Vidim, mlađa generacija je opuštenija i više izlaze. Ovi stari koji su veći potrošači, koji su moji konzumenti moje muzike, oni su se malo uplašili, pa to sve moramo da razumemo, ali proći će i ovo, 2-3 godinice, pa lagano. Tako je. Nataša, za kraj, koliko si uzbuđena, da li je torta spremna? Da, ja jako se radujem, jedva čekam, imam veliku tremu. Pa torta za nas, koju ćemo da tu bodrimo Natu. Nata neće. Uvek se u tortu proslavlja i ne treba menjati običaje. Tako i u emisiji volim to da kažem, ne treba stvarno menjati običaje, možda stvarno je čvarak bolji od kinove. Koliko si zaista ti srećna što si prihvatila izazov menadžmenta, produkcije i ljudi, i da li je zapravo ovaj format suštinski za tebe format u kom se ti zapravo najbolje osjećaš? Jer evo, mi radimo ovaj posao, verujem da Vesna ima formu pesme, odnosno žanar pesme koju najviše voli, i ja kao voditelj format emisije, verujem mi da je u tvom slučaju apsolutno tako. Da moraš da ga osjećaš. Da, moraš da, ovo je nešto iza čega ja mogu u potpunosti da stanem i nešto što radim stvarno sa velikim uživanjem. Negde sam ja ušla sad već u godine kada stvarno biram samo ono gde se osjećam komforno. Da to budu ljudi s kojima volim da radim, da to bude tema na koju volim da pričam i da to bude u jednom pakovanju koje se meni sviđa. Bile ste divne, da li smo sve rekli, jesmo? Jesmo, sve smo spomenuli, nam mogu da čekaj, sad ćemo za kraj to. Pratite nas na svim društvenim mrežama. Vesna, vi znate da koliko vas volim i poštujem, dolazite mi naravno sa novim stvarima kada bude u pitanju grupe Đugani. Hvala najlepše što si dvojila vreme, Nataša. Čestitam ti, puno sreće, polomi nogu što se kaže, a mi za kraj gostovanja, naravno, moje drage gošće, isprećam spremna Iva, kažu mi, a dok ne vidimo Ivu i nove vesti iz Hollywooda, još jednom poštovani auditorijume, četvrtak, 22 časa, premijeru na Kajan televiziji, novi serijel, na moj način, Nataša Aksentijević. A šta gledate, otkrivamo u tizeru koji sledi. Nataša je upala u klopku produkcije, pristala je na ono što joj najteže pada. To je moj
moja greška. Ja prvo pristanem, pa onda pregovaram. Zbog čega? Zbog vas. Hoće da pomogne svima. Radim jedan show gde treba da smršam. Jesam ja vama debela? Nisam. Ekstra, životem. Dobro, hvala vam. Sjeta što sam stari inače. Zašto je važno da i vi smršate? Ja se jako plašim da stajem na vagu. Koje tajne će da otkrije? Oni misle da ću ja da poludim dok sam gladna. Kad nema ništa slatko u kući, tad se uzme jedna šerpica, istopi se šećer, uzme se tako karamelizovan, stavi pod lednu vodu i napraviš lizalicu. Ja sam sita, nisam gladna. Znači, smršala sam. Do kakvih saznanja će doći? Samo da kaže, nećeš umreti, nemoj da se sekiraš. No mangiare, no drinkare i malo ču-ču-ču i to je to. Ovo je prva sprava za mučenje sa kojom ću te upoznam. Dobro, sad je već dostatno koliko me boli. Zašto ne može bez vaše podrške? Da li je pokretač novac ili ljubav? Znači, da izgubiš kilaž, vidim da tebi nije dovoljno primamljivo, ali da zaradiš pare, to ti primamljivo. Jes. Tako da smo na istoj strani. Da, i ti voliš lovu. Da li je smeh ključ koji otvara sva vrata? Nataša Aksentijević u serijalu Na moj način daće sve, i krv, i suze, i znoj. Od ove jeseni samo na K1 televiziji. Novi serijal Na moj način. Četvrtak u 22. K1. Televizija sa vizijom. Meni ovde ništa nije strašno. Debela pa šta?